No, I have never regretted. Ne, nikada nisam zažalio, uz Božiju pomoć nisam zažalio. Ponosan sam na vašu borbu. Vi to radite uprkos svim iščekivanjima, inspirišete ljude širom sveta, niste sami. Samo budite hrabri i svuda bi trebalo da pričate o vašoj borbi. Nisam mogao da verujem da ću posle 18 godina, od kad sam odbio da učestvujem u ratu protiv srpskog naroda, doživeti blagodarnost i zahvalnost srpskog naroda i moje pravoslavne braće. Velika je čast što primam priznanje od vas, časnih i hrabrih, od moje pravoslavne braće koja nikada nisu prestala da štite i čuvaju svoje svetinje i sveta mesta. Sve žrtve srpskog naroda, tradicija, predanje, pravoslavlje i srpska kultura bili su najznačajnije nadahnuće za mene. Uznosim nadu u ime Gospoda našeg Isusa Hrista da nećete biti sami u svojoj borbi i da će svagda uz vas biti hrabri ljudi iz celog sveta, koji će se žrtvovati i biti sa vama i u radosti i u iskušenjima.